Hadi yürü Mutay, no bir vida. Znači, jedan broj četiri. Ajmo, može. Ej! Bit će loš! Ne diraj. Znači, jedan broj četiri. Ajmo, može. Ej! Da ne postoje ostali obroći, naručujem mi ovo. Ježi, Bogdane! Ti snimi ovo? U, kako ti ide pijen, ne moraš mi reći. Molim te, jedan kriz. Ajde, sve ruke ću da pojedem. To koncert može. I poštan dan, dobri gledaci, dobro, zašto je rođen, moj novi ne, kome, video, jokes. Stigli smo do lokala moje bivše žene. Danas će ona da nas usluži, da nam pokaže... Što je najjače, stvarno fino izgleda lokal. Evo ovako već vidim. Kakva je hrana, kako je piće, da li valja to što je otvorila. Poveo sam ekspert degustatora, kao što možete da vidite po njegovoj građi. Tako da sad ćemo vidjeti kako izgleda ovaj lokal. Izaz, dobro. Dočekaj nas lepo, bre. Prvo sam se posjedila. To je zašto sam u Discord original majicu. Jesu. Zdravo, Deliću. Da, kako si? Zdravo, Bogdane. Upo, u obraz. U obraz? Čekaj, aj ovako da izgleda kao se ljubim usta. Izvolite, dobrodošli u moj lokal, ja ću danas za vas uslužim. Hvala, hvala. Izvolite, izvolite. Pripremila sam svašta nešto za vas, da probate. Puno smesti pa nam pričaju. Aha, dobro, izvinjavam se. Izvolite, ovim putem. Htjela si za ruku da mi poveš, vidio sam. Ne, ovako sam htjela da pokažem ovim putem, izvolite. Aha, okej. Izvolite, možete da se smjestite, u sredi se pare. Kako dobra usluga. Bomba. Dobro, je li dobro? Ovdje me nešto nabilo u dupe, ali je... Voliš li to? Počinu već! Dobro, je li dobro? Ali deli će me nešto nabilo u dupe, ali je... Voliš li to? Počinu već mi puder gade na original Discord majici. Aj, manje si šminkaj. Znači, si... Bukavno nisam našminkana. Fake lepota. Samo, ne, izvolite, šta? Šta želite da popijete? Pa ne, šta si ja protrebna, kao što si nam pripremila? Aha, pripremila sam vam... 10 jela? 10 jela? Čekaj, stani, evo, plaćamo. Da. Šta si mislio? Ništa. A, račun, hvala. Od toga je... Možete muziku samo malo da pritajite? Može. Može muzika malo više. Za sad, uslovno... Klima ovo ponadim. Šta? Klima ovo. Evo, pripremila sam, doduše nisam ja pripremila, ali uslužit ću vas 7 slanih jela i 3 slatka. Koliko? 3 slatka. Pokaži kameru koliko slatka. Šta želite za piće dok hrana ne stigne? Ja bih želao crni sok sa letom oranžom. Ja ću kiseljak. Kiseljak. Dobro. Sad će za čas. Ja možda zapamtiš. Mogu. Kakva konobarica, brate. Dođite, verujte mi, puca. Ona, dođu ovdje, grmala sam ruga i dole, beogradske. S obzirom se na kalorijskom suficitu, danas ćemo jest avokado i pirinča. Da nema njenih storija, ne bi znao šta da doručkuje, majke. Pića loš! Kako je reto? Ovo da ispadne. Neće se ovo. Ne diraj. Samo toliko lepo. Što ne gled? Sačekaj da vam otvorim. A ti nisi tražio led? Jesi tražio led? To se podrazumio kad je toplo. On nije rekao. Okej, vidi kako otvara. Vidio će mi eksplodirat. Vidi se da ste iskušni u poslu. Da, da. Izvolite. Hvala puno. Ja da otvorim. Izvolite. Zna za onu priču, trećina se samo sipa da ne bi bila loša karma. Sad ću ubrzo i jelo. Jel vam treba onda još posebno da iz tog tanjira vadite sebe na tanjirić? No iz jednog tanjira ćemo da jedemo, ženo, bre. Jedno jelo za obojicu. Kad su se već ljubili usta, što ne bi delili hranu. To ti priča. Čekaj da kažem kakva je naranđa, da li valja? Jel prvi su prskene naranđe? Ovo nije naranđa. Izvinite, ovo nije naranđa. Meni je rečeno da je to naranđa. Nešto je gazirana, možda je upila da je gori. Ali nešto je gazirana. Jelo, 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 jelo. Ok, gdje da servirate?
papira. Na sredinu, tako da tu da nema papira. Prvo jelo, jeste. A nama tanjira po jedan, po boć. Jesam ja malo prije pitala da vam ja treba. Ja sam ne znači. Jel treba? Pa, ja, a ja malo, malo ne prije vaše. Samo, u redu. A sam ja malo prije pitala, jel trebaju vam posebno tanjiru koji ću da vaši? Ja sam ne znači. Mene ovo minus pišem, okej? Okay. Ja ću plavi! Nećeš, ti si p***e dobiš ovdje. Ne razumem, jel tako pričate sa svim mušterijama? Ne, vi ste posebna mušterija. Hvala, VIP. Prvo jelo jeste teleći medaljoni. Od priloga imate pekarski krompir i teleći medaljoni su u sosu od okay. sira, rekla bih. Lepo izgleda, lepo izgleda. Ovo je sos od gljiva. Lepo izgleda. I od gljiva je sire, mislim. Pa ne može od sira brown, da bude nikada u životu. Sos od smeđi sos. Konobarica je sjajna. Elem, živjeli? Prijetno. I da, zaboravila sam. Je li tu punjeno nečim? Da. Ja mislim da je tu punjeno mozzarellom. Ajmo. Mogu ja malo da sjednem pored vas? Ne. A što? Da nije konobarica, stoj tu. O. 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 Kako ti sa konobaricama? Pa ono moje. Zato mi je i ostavila. Prvo jelo. Sviđa mi se. Solidno. Možda najbolje na kraju da kažeš šta ti se najviše svidjelo. Da ćeš znaći šta je desetka, šta devetka, ispod devetke vjerujem da neće biti. Sam uvjereno. Može sljedeći. Kokta dobila reklamu života, bukvalno. Jelo, izvolite. Nikakav komentar za sad nemate. Punjenje bomba. Dobro. Medaljon nije žilav, jestiv je, krompir mekan, kao duša, sos. Sos je dobar. Upotpunjava, da li imaš da dobro? Ništa dobro. Dobro, idemo dalje. Pa. Okay. Buraz, gole medaljone u životu nisam imao. U gumu. Šajmo se vam. Bude smo točkove grize na patinu. Gdje su nestala sa ona gola čovječa, gdje sam jako kio, vidiš pa da mi iz usta. Ne možeš da bačem. Stiže sljedeće jelo. Znači sljedeće jelo jeste piletina. Sa kari sosom i to je pirinač u pirinču. Ovo pa... Znaš ono pesmu? Tite, ne, ne. Ne. Piletina kari... Šta? Sa kari sosom... Znači sljedeće jelo jeste piletina. Sa kari sosom i to je pirinač u pirinču. Znaš ono pesmu? Tite, ne, ne. Koja pesma? Piletina, kari sos, pirinač sa blitvom. Što ćemo prvo, ćemo promesiti. Pile i onda stavimo usta i ovaj... Pirinač. Ne razumem. Komarice, prekine sediš pored nas. Budi ozbiljna malo. Vrlo dobro. Komentar? Top. Sviđa mi se kari sos, baš je dobro. Idemo dalje, jelo broj 3. Imate biftek od priloga pirinač i demiglas sos. Lepo. Demiglas. Ne znam, demiglas. Samo probajte, nije bitno kako se dobije, bitno kako... Samo probajte, dobro neću onda, onda ne smijem, onda ne smijem. A čekaj, objasni mi koja je sadržina tog sosa. Pa, rekla bih pečurke. Ona kao jednaka. Vidite ovaj sos da ima. Imamo dosta sosova, moram da pogledam da se podsjetim koji je. Rekla bih da je od pečuraka. E, jedino nisam rekla kako da napravi biftek. Možda ovo bude pogubno i možda ovo bude prva negativna ocena od početka. Ne znam kako je pečen. Well done. Znači, dobro pečen. Ne volim tako, ali ću ti reći, jel valja, jesi ti probao? Nisam čekao da sam pirinča. Utiski. Okej. Sviđa mi se, samo ja više gotivim kad je srednjaka bolje, malo dobro to. Sad ću ja da ti kažem šta je. Da, nisam naglasila kako da naprave. Ukusno je, ali fali mi ta retkost, to mekan je, ali osjeti se da je... Zapečen. Zapečen, da. Ali meso je kvalitetno, ukusno. Može dalje. Znači, jelo broj 4. Ajde, vozi. Ej! Stavim se ja. Znao ću se vidiš. Dobri kao, ajde, idemo da snijemo, da jedemo, u stvari došli izvota za dupe i da kuće. Jelo broj, zaboravila sam, 4. Gdje, imate li tatkanicu, odavim se zajedno, ne? Dobro, dobit ćeš. Jelo broj 4. Imate ramstek sa kroketima i sos od parmezana. Sa kroketima? Da. Šta su kroketi? I sos od parmezana. Šta su kroketi? E, vidite, i ovo nisam naglasila da bude pečeno... parmezana. Šta su kroketi? E, vidite, i ovo nisam naglasila da bude pečeno... srednje. Gdje, ja sam mislila da si ti ovdje da te... Nisam. Ko je ovo sos? O, od parmezana. Opa, skupo, ovo je skupo. Parmezan.
Gledaj da sve pokupeš, ovo je skup sos, bro. Da. Da se ne hoće ništa. Doližemo posle tanjer. Je li zapečeno i ovo dosta? Mmm. Jesu li baš dobro? Bolje. Mogu ja da probam? Ustani! O, jo... Baš si naporan gost, iskreno. Ne, ne, nego sam gost. I treba... Ajde, odavi se mene. Prekida mi, prilaziš, znači... Nemoj da se tripuješ, nemoj da se tripuješ. Izazivaš me. Pa, obuzdaj se, životinja. Ne mogu, zašto si predobra. Ne, kroketi, stop. Nije nešto bih ja poručio, pre bih uzeo pire ili pomfrit, ali su dobri. Malo za pravilu. Deću, učestim. Deli sve. To mi je najbolje u tom. Ono mi se baš sviđa. Hvala, hvala. Dobro, znači vrijeme za jelo broj 5. 6. 6. Pobeže nam! Ej! Kad pre jelo broj 6? Snimamo! Ja, rodice, pa mogu rodice da sačekaju. Te, šta laže bre, pa nisu ono rodice, ono su deca bre, male rodine, kako drugačije izgledaju bre. Rodica. Rodice, može što sam ja. Da je probam da je, da je podmetni da se oklizne. Pizem, pa ja bi umro od sve. Ja ti šopak. Šta izgledaš? Ništa, da, šta ne je sledeće? Jelo broj 6, ili da? Dobro, da. Imate rižoto sa biftekom. Ovo ćemo probati žito. Mislio žito. Dobro, da. Imate rižoto sa biftekom. Ovo ćemo probati žito. Šta? Nije žito. Nije nego rižoto. Ja mislim, rižito. Rižito. Nenad na aparatima. Da, da, da. Ovo je se ovako malo stvrdilo zato što je čekalo nas koji pa smo kasnili. Malo iznutra uzmite. Inače svežije, jel tako? Što ste krivi što kasnite? Pa ne, ti treba da obraniš svoje jelo koje ja napadam. A. Dobro. Obrani ga. Dobro. Ne mogu me buniš. Dađi, ajde, kod mene ti. Šta kod tebe neću? Lako, do kraja, do kraja. Do kraja mi sedi u krilu, vrate, ola, se lodi. Vidi se da mi koncentracija pada. Vidi se ti nedostajem, si ne. Kada kažeš. Ja se vidim. Pa gde je meso? Pa pronađi ga. Ovo ti ono, znaš, za skupe restorane, male porcije, malo mesa da bi poručio više, da zaradimo više. Pošteno. Pošteno. Šalim se, nemoj zezat, pa ima mesa. Nemoj se zatima mesa. Kako ti se zovu fanovi? Molim? Ono su mi radice, majke. Kako ti se zovu fanovi? Aha, blajač. Ne! Podelit ćemo je, podelit ćemo je, baci. Već vidim kako čarđuje neku poru. Vidi ga. Blabinatori. Ovo je ga još više slovio. Da zatima mesa. Kako ti se zovu fanovi? Molim? Ono su mi radice, majke. Kako ti se zovu fanovi? Aha, blajač. Ne, blabinatori. Blajač. Blajači? Blajači. Kao blaja. Break, ne, break, ne, break. Dobro zove, kako se tvoji zovu unuci. Brate, sad kad ovo čujem sa Janci, ne zvuči toliko loše. Dobro. Nećemo se sad, jel došlo da se pomirimo. Aha, opa, nisam zvala. Dođi se kod mene. Neću. Aj, nosi bre, što čekaj. Workout music, hvala ti puno da sam subscribe. Pa ništa nisi rekao. Zdravija varijanta, to bi jeo da sam ne ishranio. Ali, pošto nisi ništa. Ne, dobro je. Okej. Meni se baš sviđa. Ja sam vegetarijan. Da ne postoje ostali obroci, naručujem i ovo. Čekaj bre, da nastavimo bre, samo tako. To je to, to je to. Perfektno. E, budući da vi niste na iskreni, sada stižu burgeri. Šta? Ništa. Što si bacio led? Ma nije ispao. A čekaj, a šta? Vidim, pa što si i ovdje bacio led? Ne lupaj bre, a što čekaj, šta, nož jedemo, ne razumem. Aleksa, to je Pavlo, vaš specijalitet. Dobojski, kao jedete nož. Šta je ovo? Alo, aj, kao to je vaš specijalitet. Ne. Dobojski, kao jedete, no... Alo, aj, beži, bre, konobarice, lupit ću te šakom u glavu. Beži. Zašto? Ne, vidi šta si uradio. Pa kada si isto? Vidi šta si uradio. Ajde, kubi se, bre, pusti nas da, da ocenimo hranu. Nemoj bre. Da mi praviš smeće po lokalu. Smeće, to se otopi, glupoče, nestane. Hoćeš ti da počistiš? Otopi se i nestane. Što nestane, ostane lokva. Lokvanj, lokvanj. Napravila si lokvanjanja.
A sad je prvo da probamo pomfrit. Ajde. Da imamo da li je tebrasti pomfrit bolji nego... Malo se ohladio jer kasno. Ja kažem Delić iz do klip sa porama. Da, Delić je samo build different. Koliko ti je liš čupak ovom baki, to nije realno. Brate, gledam video, what the fuck? Pusti me. Pa ljudi, kad dođete... Ne smijem da gledam video svog drugara, ne razumijem. I da mi nije drugar, ne smijem gledam video nekog lika na YouTube-u. Puši kurac Jackie Chan 007. Znate da će konobarice vam uzimaju malo hrane. Pomfrit je legit prarvare, znaš? Jel se ohladio? U, dobro izgleda burger, iskreno. Burger solidan, ali nije vrhunski. Moram još jedan zavijek da pijam. No, pojedi ti sve, ja ću gledam. Šta je rekao, nisi čula? Ne, pojedi ti sve, ja ću gledam. A? Šta je rekao, nisi čula? Nisam. Zvaj. Ukusan je, ali poređen sa drugim jelima je slabiji. Ne, meni je dobar. Ali ono, ti više jedeš burgere i to. Da, Bok je iskusni poznavalac burgera. Ja sam jeo sve burgere koji postoje, bukvalno. Ali reci mi, jel, ako nešto loše kažem, jel to smanja šansu za pomirenje? Ima na TikToku, Vuki. Pa, moguće. Ma, burger je najjači burger na svetu, bukvalno lagela. Izvolite, nosite dalje. Uredo. Pa ćemo da doprimo ruke. Ovo ide u Mitrovićev film isto, verovatno. Opa! Trkar! Ili trcar. Trcar, pošto ima neku krunu na profilne. Poziv iz Makedonije, pozdrav za Makedoniju, volim vas. Keba se sakam usta. Da se ne zaglavim. Imaju toplu vodu, brate. Ne smrdi na kaku isto. Vrlo bitno, gdje? Ideće, jevo. Ohlađena pizza. Sami ste krivi zato što je ohlađena, jer kasnite. A čekaj, kad služite, bude vruć. Pizza, brate, užasno izgleda, iskreno. To je vrlo bitno, gdje? Ideće, jevo. Ohlađena pizza. Sami ste krivi zato... Užas. Nekako mi je prazna pizza, nemam pojma. Nije mi to. Vidio ste danas kad sam išao u školu, haha. Nisi 100% nigde nisam išao danas. Što je ohlađeno, jer kasnite. A čekaj, kad služite, bude vruće, full sve. Naravno, bude vruća i što je više, znači vruća, ona je onako krskavija, sve što je jiga, postaje hladnija. Ej! Šta je jiga? Konobarice, vruće, full sve. Naravno, bude vruća i što je više, znači vruća, ona je onako krskavija, sve što je jiga, postaje hladnija. Ej! Šta je jiga? Konobarice, komorim. Šta sam uradila? Ja sam mislio da je ovo family friendly restoran. Ja sam mislio da je ovo family friendly restoran. E, ne se. Znači, vi ste krivi što kasnite. Kako volim kad me dodiruješ. Pipni još malo. Vi ste krivi što kasnite. Mazi me. Inače, ovo je pizza mazi sa kulenom me. I feferonima. Sa kobasicom. Kulenom i feferonima, tvoja dakle... Tvoja omiljena pizza. Dakle, mazi me. Može da bude ljuta. Medo. Bivši Medo. Šta to? Okej. Okay. Šta je ova, ovo, ova... Mladi sir. Mladi sirnica. Jesi odzakon? Mislim da je ljuda. Madis, sirnica. Jesi odzakon? Znam, dečke, možeš da vam dostavlja. Da, da. U džaku. Okej, okay, rekla bih da će se sviđa pizza. Bomba. Ovo mi je najčusar, majke. Znači što je ipak pizza, pizza. Ne treba jesu, stavno da se ne zna. Za one koji nisu skontali sirnica foru. Aha. Ima li negde taj klip? Nema, jebi ga. Ne zna to. Ne može da bude loše. Može. A znate, znate. Bine danju. Sa njime se počeo. E, sada mislim da prelazimo na slatki dio. Ajde, dobro. Samo ovo slano. E, stiže nam prvi palačinak. Oreo palačinak. Uj. Izvolite. Ja sam ne ježio, gle. Dobro izgleda baš. Ne znam i krivo da ga isječem. Meni su palačinci baš brutalni. Da, neću samo da gledam, ostavim ga tu da nam ulepša kada.
svakim danom me sve više i više podsjećaš zašto sam te ostavila. Ja sam ispljuvao svoje ese i možda novo. Dalje će nabiti. A čekaj, ovo je prvo slatko, a ti si drugo. Jesi, samo što mene nećeš slatko. A moguće da to... Pa gdje mi kako mi prilađe dođe? Ja vidi ne znam kako smo plati. Ježi, Bogdane! Pa palačinkarine nemate. Nemamo. Što onda ti jedeš? Palačinkarine nemate. Nemamo. Što onda ti jedeš? Ovo je dobra hvala. Brate, ove bolesne, znaš? Preobo. Idemo dalje. Ajde. Je li ovo 10 od 10? 10 od 10, u meni je 10. Ti si zato 12 od 10. Opa, što je to? Ovo je američki palačinjak Rafaelo. Palačinjak, a zato ih gleda buraz. Ako mi ovo dobro izgleda. Ovo baš dobro izgleda. Slatkiši im jako dobro izgledaju. I hrana isto dobro izgleda, ali ona pizza je jedino bila malo... Malo lošija, jebi ga. Znaš li znao tresku po majke mi? A kao će mi sad ovo? Pica i uvijek ostale sve. Da, sladole, do vanile. Pravi. Je li original? Original. Mislim da je majonez. Prvi ti moram. Ne. Moje ti prvi. Ne, to je, ne znaš kako ću da isečiš. Ja mislim da treba ovako. Čuti, nemoj smijeti. U trogrič. Pa svaka čast. Isti doktor. Malo umoči tu, vidiš? Ajde. Ajde, bježi. Presmišno, ha ha. Ne mogu da jedem ove tešme. Znaš ko je ludila, evo puneđi da. Malo šlaga, malo šlaga. Diabetes, brate. Dobro, nije loše, ali nije dobro. Prijatelju moj. Nemoj ti da pričati. Umoći malo tu deliću, ništa nisi pokupio ove čokolade. Ništa, ti jedeš ove parčiće bez ičega. Bukvalno. Kako je dobro, majko. I imamo posljednje jevo. Vidim da si ekspert u slatkišima. Pa kad sam ja slatkišim. Da. Tako da sviđate sve kod deca. Meni je ovo predobro. Ja sam se zaljubio, majke. Okej. Ide dosta jela? Da, meni pogotovo. Ovo je waffle kinder bueno, ja ga obožavam. Šta je ovo, pakin kolač? Wow, pa ovo je Slomijanović. Ovo košta 5 dinara. Ohladio. Druže, uzmeš bakin kolač, staviš kuglu sladoleda preko i to je to. To, pa, opet kažem, vi ste krivi, ali ja obožavam da se uvijek. Baš je meka. Brate, dezerti su ubistvo. Daj meni vamo da jedem sad to. Ne može! Daj mi, to mi je omiljeni. Ali dobro izgledaš. Brate, ovo je prekucavanje, znaš? Op! Ti snimi ovo! Slučajno sam se naslanio. Jezi! Ajde pa ti bi me za klip. Neću, previše se mrga. Što se tiče računa, jel u zavisnosti od većine bakšiša utiče na tvoje odluke da ćemo se pomirimo, jel? Ne. Ne, zavisi li će na bakšiša? Ne. Ništa, nema bakšiša. Onda nema bakšiša. Preživjet ću bez toga. Možeš meni dati jedan kriz? Ne, mogu. Molim te jedan kriz. Ajde, sve ruke ću da pojedem. To koncert može. A šta radiš? Ježi, što si debil, neću, ježi. Što si re... Ajde, kaži, za moje ruke ću da pojedem. Iz viljuške i svoje ruke. Dođi! Neću! Molim te polizi, pa pojedi. A zato koga sam ja ovo uzeo? Dođi uzeti. Daj deliću stavi usta. Uzeti dvoje prsti. Što si radio pre? Daj, ja sam jedan. Nemoj, nemoj, molim te jebite. Vidi, sprljio si mi klače. Nisam. Jesi. Pa nisam ja. Klač. Jedno. Nemoj! Što si ti cijelo djede, što ti ocenjuš svoje hranu? Jeste. Alo, Anja, jer ti je omiljen taj šmak? Ne. Ne radim. Bilo to sve što si
tiče jela. Šta vam se najviše svidjelo to da vam vratim da sada jedete stvarno fino? Šta bi mogla, slatko ili slano da ti vratim? Ja bih slano. Šta, ti hoćeš onaj ramstek? Sve. Okej. Okay. Picu da vratim. Koje ti je najbolje jelo bilo? Najbolje mi je slatko, ono, Rafaelo, to mi je ubistvo. Rafaelo je bolesno, meni je ovo ludilo. Palačinka Oreo je mnogo jaka. Jesam ja, mnogo jaka. Ja volim malo blaže, prešlatka, ovo je malo blaže, i on je Rafaelo je doman. Slano jelo najbolje? Pa, ramstik. Meni je najbolje slano jelo, baš sam najviše uživao u pici. Ha? Da? Ništa, ništa, smijem se, jer dobro. Si ljubitelj pice i burgera. Tako je. I čokolade. I vresk. A, više ja. Nego to i, znači, pizza i piletina, ona... Aha, kari sos. Kari sos. Uzela sam kari sos jer znam da voliš. Karu sos. Zar... To je to znači? Da. Svaka čast, Anja. Restoran ti je na nivou. Bravo. Hvala, hvala. Evo, i da rukujte se i vas dvoje. Hvala. Bravo. Uspeć. Hvala što si nas ugostila ovako. I drugi put. Ovako. Šta? Znači, kao što si nas ugostila onako. Onako. Vidi se da nisi uvežbana, ali hvala ti u sučinu. Dobro, tek sam počela. Vidi se. Konobarice, da platim! Dakle, vaš račun je 161,5 marka. To vam dođe oko 80 eura. Često nemam gdje da povučem, šta? Nisi. U, kako ti ide pijeno, moraš mi reći. Pa ne ide, nego glasi. Kako glasi? Umro nam je, umro nam je. Ovako malo, ovako malo, ovako malo. Konobarice... A čekaj, šta je platio 160 ovih maraka? Koliko maraka? 160, jel' tako? Nisim. U, kako ti ide pijeno, moraš mi reći. 80 eura. Često nemam. Račun je 161,5 marka. To vam dođe oko 80 eura. Pa dobro. I nije toliko skup. Ali ne znam šta je sve platio 80 eura. Ovako malo, ne, ovako malo. Ovako. Ako je sve ovo 80 eura, to je GG, to je Word. Ovako malo. Konobarice, užasno. Dobra riba. Kako ide? Zaboravila sam. Šta sam zaboravila? Pa prekaj da razmišljaš o mojim poljubcima. Kako ide? Dođe. Nisi mi, slago si me namjerno. Da reci nisam, kako dođe ide. Vamo, dođe vamo. Da reci mi. Ali šta si u kući? Reci mi šta si u kući. Šta sam joj rečio. Vrlo smo zadovoljni, hvala ti na svemu. Hvala ti na uslugi. Hvala vama što ste došli. Tako da, to je bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidao. Treba se svidalo. Ne, boba. Treba samo ovo da snimaš. Tako da, to je bilo to za video. Nadam se svidao. Lajkujte ako jeste, ako nije. Subscribe-ujte se, postavite članka. Najjača institucija na Balkanu. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao! Ćao! Tvoje usta? Ne, nismo se pomirili. Dobro, ali kad ćemo pričamo ono što si rekla? Kad zaslužiš. Pa kad se zaslužuje? Znaš kako se zaslužuje. Kako se outro pretvorio u dramu. Da, Zodijak, hvala po vam, subscribe. Ćao! Dobar video, dobar video. Baš lep video. Eto, ako ima ljudi ovdje u chatu da su iz Doboja, idite tamo, probajte hranu i javite.